Dobrodošli u moj novi video. Danas spremamo mini pite ili ti pitice. Sprema se vrlo lako, treba vam kore za pitu gotove. Sirenje vam treba malko, negde oko 300 grama. Treba vam pavlaka oko 200 grama, 2 jajca, malo ulje i to je to. Iskoristimo vučiniju gde smo već imali sira, znači kako je kupljeno, kao što bi se reklo, fabrički. Pa ćemo taj sira lepo oko da smrvimo. Tu dodajemo 2 jaja. Opa! Sad viljuškom, sve to lepo umešamo. Hop. Kad smo sve to lepo umešali, dodajemo pavlaku. Hop. Ajmo i to lepo da umešamo. Evo ga. Sljedeće što nam treba su korke. Treba nam po 2 kore, znači. Otvorimo to fino. Vidimo šta kaže. I 2 kore nam treba. Sve su malo muvane, ali dobro. Idemo dalje. Sad ide ulje. Znači rukom oko malo pokvasite koru. Uljite pleh gde ćete da ih pečete i odmah ređete u pleh. Evo ga. Ide fil. Mažete oko celom dužinom kora, ali znači na jednom mestu prilike mažete. Evo ga. Prebacite ovako kao kaiš i onda blago, polako umotite. Kad ste umotali to, znači prsti. Op. I spakujte u pleh. Ako pukne, nije strašno, sigurno će da puca. Zato što su kore suve, ako ih mnogo mažete s ulje će budu mnogo masne. Ako ih mnogo mažete sa vodu, ima da budu gletave. Ne pitajte odakle znam, sve isprobano što bi se reklo. Evo. Znači, pouljimo ovako iz ruku, idemo fil. Preklopimo i polako. Op. I znači, savijemo, jer ova nije pukla. Ulje. Uzeo malo na prvu i idemo. Opa. Op. Preklopimo i polako. Urelamo. Znači. Evo. To je to. Idemo. Znači, prebacujemo ovako sve. To je nekih 34 cm. I onda polako. Rolamo.
Op. Namazana. Prebacimo. I krenemo polako. Da punimo. Ide film. Ajde da vidimo kako je na ukus. Hrska, a mekan unutra. Ajmo sljedeću. Hoće li nada hrska? Gledaj go. Hvala da volim ovo sve da izvedem samo. Oho. To je to, dragi moji, vidjeli ste kako možete da za 10 minuta spremite ukusan doručak. Vama hvala što ste gledali moj novi video. Družimo se i dalje u drugim videima sa nekim novim receptima. Vama ako nije teško zapratite, lajkujte, podelite, pišite vaše utiske. Volim vas, Teča. Ćao!